Priprema za podvižništvo. Od rane mladosti je počela da se priprema za duhovni život. Prvo je prestala da jede meso, zatim slatko i na kraju i kuvanu hranu. Bez blagodati Božije, pričala mi je kasnije, nije bilo moguće da se oduprem, da se uzdržim kad sedeći s roditeljima za stolom na kojem su bila postavljena raskošna jela, nisam dozvoljavala sebi da okusim bilo šta osim svežeg kupusa, šargarepe i tome sličnog. Kad je došlo vreme da se upiše na fakultet, Lidija Doktorov se uputila u prestonicu i bila je primljena na Istorijsko-filološki fakultet Moskovskog univerziteta. Podvižnički život se nastavljao. Nikakvih poznanstava. Jela je vrlo malo i to sirovu hranu. Ujutro je peške išla na univerzitet 5 kilometara, zatim u biblioteku, a uveče ponovo peške kući. Znači 20 kilometara na dan sa Isusovom molitvom ili duhovnim razmišljanjima. Ponekad se, sećala se, vratim umorna, sednem da učim, a predmet je vrlo ozbiljan, zahteva umni napor. Spava mi se, tada kažem sebi. Hoćeš telu da služiš? E pa idi tamo i tamo. I idem peške na drugi kraj grada, dešavalo se i po mrazu. Vraćala sam se tek noću i počinjala da učim, tako sam se ne na život, već na smrt borila sa snom, dok nisam u potpunosti ovladala sobom. Jednom se na fakultetu održavao otvoreni seminar o nekom ozbiljnom filozofskom pitanju. Jedan od studenata je napisao referat i svako ko je želeo mogao je da kaže svoje mišljenje. Neki su nastupili. Lidija se nije složila sa nekim zaključcima i podigla je ruku. Izgledala je kao devojčica i profesor se, videvši njenu nameru da započne spor, ugrizao za usnu da ne bi počeo da se smeje. Međutim, ona je duboko analizirala referat i tako je sjajno oponirala da više nikome nije bilo do smeha. Podnosilac referata je opovrgao mnoga mišljenja, osim mišljenja studentkinje Doktorov. Nije podnosila svetsku ispraznost. Oblačila se vrlo skromno, namerno izlagala lice suncu da bi pocrnelo i izgubilo svoju nežnu boju. Upisala se u društvo za zaštitu životinja. Za vreme Prvog svetskog rata na sopstvenu inicijativu je završila medicinski kurs i dobrovoljno negovala ranjenike u bolnici. Došlo je vreme kad je Lidija Doktorov rešila da napusti svet kako bi se u potpunosti posvetila Bogu, ali je smatrala da još nije spremna za podvig mučeništva koji ju je čekao u Rusiji posle oktobarskog prevrata. Naredni period nazivala je godinama tuđinovanja i o svemu što joj je palo udeo do tada, da tada preživi, ispričala je u svojim uspomenama.